jedna od velike grešaka je dosada. Mi imamo dete koje kaže, mama, dosadno mi je, i evo odmah mama trči TV sa 20 kanala dečijih, ili dolazi tata najnovije video igrice. Jel, dete, to je dosadno. A mi kad smo bili mali, kad je bilo dosadno, da li je nama neko pomagao? Pa setimo se, niko. Ako smo rekli našim roditeljima, dosadno mi je, idi igraj se. I u stvari mi smo se igrali. Pa smo prelazili 5-6 kilometara zbog igre da bi se igrali da pobedimo dosadu. I mi smo naučili da pobedimo dosadu. Naše dete to ne zna. I šta je posledica? Dete koje ne zna samo da reši svoju dosadu. To dete nauči odmah sve i sad. I ako nešto ne može, prag tolerancije je nula. Frustracija visoka. Već imate situaciju da dete fizički napada roditelja ako nešto ne može. Pa to nikad nije bilo. Znači, dosada je jako važna. Mora dete da nauče da reši svoju dosadu, to je jedna kompetencija koju roditelji moraju da nauče dete, a druga je da dete donese odluku. Da bude samostalno. Da mu sada neki izazov, da on reši neki problem, da uradi nešto jedno teško, drugo teško, i dete tada polako dobija hormone, sreće, zadovoljstvo, i uspešno radilo zadatak. I to je posao roditelja, znači, da pomognu detetu da samo reši dosadu, i da nauče dete da donosi odluku.